teo da kupim. Baš... Kako je, okej. Pa da dođu oni da mu udari, šta bi drugo radio? Haha. Što si smiješan, mnogo si smiješan. Ti rekao neko da si mnogo smiješan, mnogo si smiješan. Ne može. Naravno kad beži od mene, pusti me da igram igricu. Block and report. To mi treba. Veliki pozdravljaju i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas igramo Build a Brain Rot. Kao što vidite, na kanalu nas je baš krenuo s ovim Brain Rotovima, a pre početka videa imam da vam se zahvalim za nešto. Kao što sam rekao, pre početka videa hoću da vam se zahvalim što ste veliku podršku dali za ovaj video. Kao što vidite, na videu imamo 4 lajkova, 4 lajkova, 169 pregleda i kako se zove, i 2 komentara. Evo te jedan dobar komentar, hvala vam veliko, lajkovao sam i odgovorio sam sve hvala. I ovaj lik koji, ne znam zašto imam potrebu da je to ali njega sam lajkovao, tako da, ne zanima me lik, skroz je nebitan. Tako da, ništa, hoću da kažem da kad bi mogli i ovaj video da podržimo kao i ovaj i da obavezno ubite subscribe dugme, zato što meni to znači mnogo i bilo bi lepo onako da dođemo, imamo 74 pratioca, kada bi došli do 100 subscribera, to bi mi bio super, onako baš bi volao da dođemo do 100 subscribera. Tako da, ništa, možemo da krenemo na video. Ok ljudi, evo nas u igrici i ima neka muzikica koju bi bio ovako. Da ugasimo da nam ne smeta baš. Ok, znači imamo Burbaoni, Lilioni, Body, ok. I imamo Trippy Tropa Head, dobro, i mi to kad spojimo Burbaoni Tropi i on nam daje $11 po sekundi. I kada skupimo te, imamo sad $121 i ovdje možemo da kupujemo razne stvari, naprimjer 50k, za to nemamo pare baš, ali nema veze. Ajde sad ćemo da vidimo šta možemo da kupimo. Naprimjer, možda bi bilo bolje da prvo skupimo pare pa ćemo onda da, evo ga, imamo $300, skupo, evo ga, možemo Gangster Futera da kupimo, i to, jesmo kupili Teo, glavu smo kupili, ok, znači treba nam Teo, znači, telo, 1,2k, Burboni, Lilioni. Mislim da smo našli perfektno telo za našeg sljedećeg Brain Rota. Volio bi kad bi ja mogu da dajem imena Brain Rotovima, a ne igrica, zašto ja ne bi mogu da nazovem nekog Brain Rota. Evo, on je tu, stavit ćemo ga ovako tu i stavit ćemo mu glavu. Evo ga, Boneka Futera. Imamo indeks. Dobro. $500 smo skupili ovdje već i ovdje imamo dosta para. Ne to inventory. Slučajno sam ga stavio u inventory, ok, vrati ga. Dobro. Da vidimo. Sad imamo dosta para. Šef kraba kadabra. Dobro, ok. Uzmemo ćemo, vidite već imamo $1200. Jako dobro. What the fuck je ovo, uzet ćemo. Treba nam glava. 3000, mnogo je to para. Ali, naprimjer, možemo da uzmemo Krabra Kadabra Head. Ovaj lik hoće da me bije. Ne, biži me. Nemoj da me biješ. Hoće da me bije. Ljudi, nije fair. Hoće da me bije. Ovo sam teo da kupim. Beži od mene, bre. Bije me. Beži tamo. Pristine Brain Rot has spawned.
Ok, Gangsterito, kako zove, Gangsterito Fotera, ok, stavit ćemo ga tu, i Shave Kraba, i, wow, $32 po sekundi, super. Ok, uzet ćemo te pare, Već imamo dosta para, ok, imamo Rebirth. Ok, trebamo da skupimo, koliko ovo para, 1, 2, 3, milion dolara treba da se skupi, Možemo da kupimo Fabdu, gdje je on evik? Ćao. Ha, šamaranga, mogu da pare? On me je malo prvo šamario, dođi vamo. Kako je, ok, dobro, ok. Ok, skupit ćemo sve ove pare, imamo $3000. Ok, beži od mene, pusti me više. Beži. Haha, scam. Ajmo da... može... Legendary 20k, naravno da nemamo pare za to. Treba nam tijelo neko. Naravno da ćeš ti mene da... Beži bre! Koji smo uzeli? Može, evo ga. Ne, ovo nije moj pot uopšte. O, koliko smara lik, znači, beži od mene. Idi šamari, imaš drugi ljude. Ok, gdje da ga stavimo? Možemo ovdje pored nje da se oni druže. Evo ga. 29. A i dalje ovo daje najviše. Tako da, bam. Imamo 5000. No. Nemamo dovoljno para. Inače bi kupio i to. Ovo izgleda zanimljivo, ali neću to da kupim iskreno. Šta će nam, ali ovo bi mogu da kupim. Cappuccino Assassino. Njega smo dobili u prošloj epizodi, ako se sećate, ako ste gledali. Da li ste gledali prošlu epizodu? Ako niste, obavezno idite. Ovo ćeš mi... Bravo. Mnogo si pametan. No, mnogo si jak, mnogo si pametan. Sad si neki baja, naš. Crkni. Ok, treba da kupimo glavu neku. Koja glava bi bio dobra? Body. Trippy Tropa nećemo. Nećemo ni njega, imamo. I tebe ja mislim imamo. Brate! Opet da se ubi... Dobro, imat ću 1 milion, ima da gubim. Ne, samo čekajte. U jednoj epizodi ima da gubim. Ćao ti, brate Vuče. Dođi vamo. Kad mene maltretiraju će tebe. Super. Umreli smo 6 puta. Build shop, šta je to? Možemo da gradimo našu bazu. Ok, to nisam znao. Daj neku dobru glavu. Bravo, pametni. Evo uzet ću to. Ti žao, a? Aha, ti žao, aj beži od mene. Nemaš ti mene da ubiš, ja sam brži. Tako. Beži od mene. Tako. Ne može da me ubi u mom polju. Može. Evo, udario sam ja njega. Beži od mene. $35 nam daje, ovo da nam daje 32. Tako da, super. Cappuccino Assassino. Skupit ćemo sve pare koje ima. Znači daj mi sve te pare. I ništa, idemo da čekamo da kupimo neki novi brain rot. Vidite ovo kako dobro izgleda. Tung sahur. Možemo i... Kupili smo. Super, kupili smo golden chef to. Ok, stavit ćemo ga tu. $94 po sekundi. Wow. Odlično. Sad ćemo biti baš, imat ćemo dosta para. Tako da uzet ćemo sve te pare koje imamo ovdje. Bam. Naravno da će onda doći i da me šutne. Naravno, šta je? Inače, sada je 1 ujutro pa ne mogu da se nerviram, inače ne bi bilo lepo. Ok,
Šta dalje imamo ovdje? Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Brate, hoćeš da me... Kako ga ne smori da me udara? Vidi, on ima tung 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 Sakura, nije ni čudo. Kidara jedna, samo voli da gleda tung tung. Lajkujte i subscribeujte ovaj video, jer, znate, još malo i neće biti... Molim te, dobre! Jer još malo i neće biti mog monitora ni tastaturi, sve će biti ono u kontejneru. Pa nije nešto. Ali kako se zove, da, molim vas, lajkujte i subscribeujte ovaj video. Mislim, subscribeujte video, bravo. Samo subscribeujte se, molim vas. Ne bi došli do tih 100 subscribera više. Daj mi taj gold. Možemo jedan ceo gold. Može, evo ga. Wow. Sad ćemo da spojimo ceo golden. Pa ovaj head. Please. In your base. Pa ovo je moja baza. Aha. What the fuck, zašto ne može? Dobro, ajde uzet ćemo njegovu glavu. Okej. Ja bi mogao možda ovo i to. Nope. A to i to može. Znači, skemovan sam. Pa dobro. Dobro, mora... 30 miliona. 2 miliona. Super. Da, naravno, šta bi ti drugo radio? I narod je kupio on to. Narod si, beži od mene. Beži tamo. Haha, ne možeš me pogodiš. Ako ja njega dođem... Ne, šutno sam ga. Haha. Šutno sam ga ponovo. He. Tung Sahur odeo. Bravo. Pametan si, mnogo si pametan, bravo. Pusti me bre da igram igricu, bre. Dobro. Imamo tung Sahura. Okej. Viš, na njega može, a na njega neće. Da. Hoću da sagradimo cijelog tung Sahura. Evo ga. Wow, legendary. Okej. Chef Crab. Bravo. Sad će opet dođe da me udario, tako? Dobro, okej. Imamo tung Sahura. Imamo sve što nam treba otprilike. Tako da... kad bi stigli da ga kupim, naravno da nećemo da ga stigli... Možemo da kupimo ovo da mogu da bežimo od onog majmuna. Wow. Moje, ti krivo, a? Ti krivo, a? Znači ja tebe malo da bijem sada, Še, jel je posjeći? Znači ovamo. Beži sad, beži. Ne možda me stigneš. Nikada nećeš da me stigneš. Kupi... Moša, ha. Evo, vidi, upam ti šamare tung Sahuru, aj ti krivo. Da, naravno. Okej, uzet ćemo sve ove pare koje imaju ovdje, jer je to što da ne, to su naše pare. Okej, imamo br patpim. Legendary je to. I evo uzet ćemo cappuccino. Cappuccino ima da se zove. Zašto ja ne bi mogu da dajem imena? Assassino, okej. Ali 93 daje. I dalje tung Sahur daje najviše, evo. Ipak nije ni Assassino toliko loš. I šta sad? Sad ćemo da čekamo da dođe neki dobar brain rot. Umri, padni sa mape, molim te, marš, ajde, ti je lepo. Okej, odneo sam slučajno. Wow,
125.000, nemam 125.000, nije fora, uvijek je sve kupio što je mogu da kupim, ovo nije moje, okej, uvijek je kupio sve što je mogu da kupim, baš bezobrazan, iskreno. Svi dislike za to, ne dislike ljudi, šalio sam se, ne dislike, svi u komentarima, kako zove, Adamu, ne, šamar. Moša, hahaha, okej, nije Moša, pogodio me. Zašto ja njega ne mogu da gurnem s mape, ono da gubim, a? Ajde, beži s mape, ajde. Nije fair. 50k! Kupio sam ga čimpanzini bananini. I evo kupit ćemo ovu najgubu. Beži. Naravno, ne razumijem zašto mi... Beži. To! Ne, nisam gubio, beži tamo, ajde beži sam mogu... I uzet ćemo tung sahur glavu, jer što da ne, a o njemu ću ostavimo ovako. Tung, ambalabu. Chimpanzini. Da, ipak isplati se, a mogli bi da ovako, i onda cappuccino assassino stavimo njemu, a njemu ovako, okej, pravimo mali raspored, okej, bam. I njemu stavimo to. Dobro, nije baš dobro, ali nema veze. Dobro je. Nije dobro, ali je dobro. Tako da. Okej. Ništa, uzmi sve pare koje imaju. Za cappuccino assassino. Imam njegovu glavu, ja mislim. Da, imam njegovu glavu, tako da možemo da složimo cijelog cappuccino assassina. Daj mi cappuccino assassino. Zašto držim šamar u ruci? Ne želim da ga držim. Pata bi mi morao bude sam. Svi smo tužni zbog pata bi malo može ovo. Naravno. Šta sam ja trebao da kupim nešto? Ne može, tako, a? Ne može. Naravno kad uvijek ima ono raketu umjesto ruke, ono piplje mi i oduva me u 3 lepe. Nije fair. Evo sad ću da uzem da gradim nešto. Evo. Šta sam ja sad kupio ovdje, ne razumijem meni. Daj mi to. Živo. Kad je free, može. I imamo 2 bloka. Da ti postavim blokove ovdje, 100 kojena. Šta da radimo sa blokovima, ljudi? Pa da dođu oni da mu udari, šta bi drugo radili? Haha. Što si smešan, mnogo si smešan. Ti rekao neko da si mnogo smešan. Mnogo si smešan. Znaš, mnogo si smešan. Nisam gubio, nije fair. Beži. Beži od mene, pusti me da igram igricu. Ljudi, reportat ću ga. Bullying, to mi treba. Ljudi, vidite, magično se promijenio server. Ne znam stvarno kako se to desilo. Zato što... totalno me onaj uvijek nije ono... You can revert! Ali izgubit ću... Šta gledaš? Brš! Daj da se rebootujem. You will lose cash and builds... Ali šta ja dobijem ako se rebootujem? Bukvalno ništa ne dobijem. Mislim, možda i dobijem, sad ćemo da vidimo. Rebirth? More builds. Evo to... dobijam nove stvari. Mislim, okej ljudi. Mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj. Ako želite da nastavimo da igramo ovo, obavezno lupite like i subscribe. I svakako vi lupite like i subscribe. Tako da, hvala vam na gledanju. Ako ste odgledali do sad, vidimo se. Bye!